sve ocjene su zaključene. Dođem za 15 minuta. Profesore, zašto moj sin ima 4, iz matematike svi ostali 5? Zašto moj sin ima 4, a svi ostali imaju 5? Šta je on glup? Hoćeš reći sam ja glup, da je njegova mama glupa, da smo mi svi glupi zato što on ima 4, a svi ostali imaju 5. Koliko je pi 17? Reci mi, da te zadavam kopile, reci koliko je pi 17? Molim? Ne znaš, a? Batine moj profesore, to tebi treba da se malo opametiš. Jeli, se tako predaje matematika? Moj sin da bude glup. Šta, hoćeš nešto reći? Hoćeš nešto reći? Ajde reci. Ja sam profesor geografije. Geografiju? Da. A ne matematiku? Ne. Pa koliko ima iz geografije? 5. Bravo. Jer viš da se može?